Naučit ću te da praviš WordPress sajt i blog, bez predznanja i bez programiranja. 100% praktično kroz video tutoriale. Na najjednostavniji način, kroz WordPress blog editor, poznat i kao Gutenberg editor. Zdravo, ja sam Dejan Burić iz Novog Sada, vlasnik sajta wordpresszapočetnike.net, kao i 2 YouTube kanala. Moj prvi YouTube kanal je Dejan Burić, moj drugi YouTube kanal je WordPress za početnike, a možeš da se učlaniš i u moju Facebook grupu WordPress za početnike. Na mom sajtu wordpresszapočetnike.net klikni ovde na blog, vidjet ćeš sve kategorije blog postova na mom sajtu. Zatim klikni ovde na svi blog postovi i možeš odmah da pogledaš blog post koji te zanima. Zatim klikni ovde na alati. Na ovoj stranici vidjet ćeš sve WordPress alate koje preporučujem. Zatim klikni ovde na videa. Na toj stranici kada scrolluješ dole vidjet ćeš sve video tutoriale na mom sajtu. Klikni na video tutorial koji želiš da pogledaš, otvorit će se u pop-upu i klikni na play da pogledaš taj video tutorial. Zatim klikni na stranicu o meni. Na ovoj stranici vidjet ćeš šta su drugi rekli o meni i o saradnji sa mnom. Na kraju klikni ovde na video kurs. Na ovoj stranici saznaćeš sve o mom affiliate programu Znanje i zarada, kroz koji možeš da ostvaruješ aktivnu i pasivnu zaradu. Na toj stranici saznaćeš sve i o mom video kursu Postavi svoj marketing sistem, koji trenutno ima 300 video tutoriala i dopunjuje se. Na mom YouTube kanalu WordPress za početnike pokazivat ću ti praktično i konkretno kako da praviš svoj WordPress sajt na najjednostavniji način. Prijavi se na moj YouTube kanal i klikni na zvonce da dobiješ obaveštenja kad objavim novi video. Ako imaš bilo kakva pitanja, dodaj me za Facebook prijatelja i pošalji mi pitanje u poruci. Nadam se da ćeš uživati u kreiranju svog novog WordPress sajta.